Niki, ljubav, šta je bilo? Ajoj, mile. Ne znam, brate. Ma, da nije osinoć ni kobasica? Pa mislim da nije. Svi smo jeli, samo ja povraćam. Jel tebe boli pun? Ne boli, pusti nas. Mi janje kad jedimo jedino zvono ne možemo svarati. Ajoj, Aj se ti spremaj za posao, molim te. Biće ja dobro, ajde. Ma, sad mi se i ne ide na posao. Pa što se ne ide na posao? Prvi radni dan ti, ajde. Ajde. Što radite, djeca? Ništa. Kako ništa? Što radite? Ma, Viki stomak pokvarila, izgleda pa bljuje. Ajoj, drago moje djete. A je, a da nije od one kobasce od sinoć? Svi jeli, samo ja povraćam. Oj, sine, pusti naše stomake. Mi jedino zvono od janjeta ne meremo svariti. Idem ja tim skuvat čaj od onog... Štavlja. Štavlja. Ajde. Ja neću ići na posao. Šta pričaš ti? Kako neš ići na posao? Ajde, bolno, spremaj se, bit ću ja dobro, ajde. Ako još jednom povratiš, i doktoru, molim te. Dobro, bit ću ja... Oj, grota mesa, Viki, brat. Šta me stalno gladiš? Šta je, brat, šta hoćeš? Čekaj, baš ti lijepo stoji. Znam da mi lijepo stoji. Ja sam u vojci bio, vojni maneken. Dežurni probač, no novi uniformi. Al ta ti uniforma, a sam pa tako pristaje. Jeze ti to, pa pališ na uniformisane. Mogli bi da brzinski bacimo jedan ražanja. De šuti, blesane jedan. Zete, nema smisla da ovaj tvoj prvi odlazak na posao ne zalijemo. Dobro, baba, uzmi ti crijevo pa zalijevaj. Jo, kako crijevo? Rakija. Ne, nema rakije! Ima rakije! Ovo sam ja čuvala za ovaj dan. Koliko čuvala? 5 sekundi? Čuvala godinama. Baba, samo ti popi, ja ne smijem. Ne mogu doći prvi radni dan na posao, smrdim na rakiju. Do drugi dan već može, ali prvi ne nikako. Onda ja moram i za tebe i za sebe. To će ti jako te teško pasti. Pa jes. Ti, mamo, prestani da piješ tu rakještinu. Pa bi. Oj. Jebote, čedo zid, da te jebo zid. Što si ga obstavio? Oklen ti, babanu, mrva od jednom. Pošao ja u prodavnicu, pa reku, hajde navratim. A u prodavnicu, a da ti nis malo za luto? Nisam, što? Zato što je prodavnica na onom tamo kraju sela. Otkud ti ovdje? Ti ideš pre Prijedorba, Banja Luka, preko Bihaća, malo okolo, jel? Mrva, de ti, popi, pusti mog zeta kraj. Hoć, gospodju, ali samo da vam kažem, od prvog ja ni kapi. Ovo ja pijem za svog striku. Aj, živuj! Ajde, ode, pokup ti Milu pa odu. Ajde, mora si se pokupiti. Čekaj samo sekund. Aj, Milice, uslikaj nas. Ma, neću da se slikam. Slikao sam se s tobom dva puta u životu. Na vjenčanju, na zboru, mamarički, do dosta. Pa šta, tad si bio pijan? Držao te onaj fotograf. Ajde, mama, s ove strane. Ja ću tu, a Čeda u sredini. Ajde. Tata, neka je sa srećom. Čekajte mene, i ja ću čučenti. Obuvaj se.
I skin tu kapu s glave. E, dobro jutro, momci. Dobro jutro, dir. Dobro jutro, evo sad ćemo i to brzo riješiti. Burburazere! Čedo! Pa če si burburazere? Pa ti na napredovu! Pa znaš kako je, važno je izabrati stranku što kažu, a? Kako nam je tata? Dobro je, nešto nam se često puštaju, krštaju, čedo. Izvinite, molim vas što ste čekali, evo, izvinjavam se. Stvarno nije bilo... Ma ima puno posla, evo moram ovdje ovo nešto da organizujemo sutra dan proslave firme, znaš. Aha. Pa će sutra na platovu da bude kulturno-umjetničko društvo, bit će zvanica, bit će baš onako kako treba. A eto vas dvojica, imate čas da počnete da radite tačno na dan Nacionalnog parka Kozara. Eto, to nam je drago. Dobro, da vidimo samo ovo brzo da završimo ugovore, ste potpisali su ovdje. Jel znate opise ovaj radnog mjesta? Da, znate? Da. Nije te teško, nije teško. Jeste odgovorno, ali teško nije. Treba, no, mislim, osnovni zadatak čuvara Nacionalnog parka je da pazi na očuvanje, da čuva divljač, znate. Lovokradice. Odmah da prijavite, odmah. I ovu nelegalnu sječu šume. Ma toga ima, ne možeš iskorijenti. Na. Sve ostalo manje više. Šumu sasjekoše Boga, oca, brate, pa neće nam ostati za kresu šešibice. Nema problema, to dobro. E, samo da ne zaboravim, evo vam ovaj ključ od jednog džipa. To ćete da vozite ovdje kad budete išli da bilazite teren. Wow. A dobro, nije to nešto, to je neki krš, ali može da posluži, može. Burburaziru, ne sekiraj se, pa ja sam stručnjak za krševe, pobjeđe. Da, ja u vojci popravljam one kamione, one dajčeve. I jednom mi bi bil na nekoj vojnoj vježbi. Pa pokvari se te tank 84-ka, da izvineš neko nešto rčko tamo i sam se ugasio. Ja dođem, otvorim tamo motor, pa pali, ide te tank ko munja. Stvarno? Da. A čika Čedo, šta se bilo pokvarilo? Mumudo od Nišišanđije. Šta ti moraš sve znati? Šta te briga? Dobro. Pa dobro onda, eto. Ako ti nešto malo to znaš, da će prkaš oko ovdje, neće biti problema s tim džipom. Da. Nek vam je sa srećom. E, samo čedo. Bogati, i tamo zaduži kod Gojka ovu lovačku pušku. Ovo ostalo što vam treba za teren, ti joj misli da se sve spakovano u džipu već stoji. Eto, reci. Mile. Drago mi je Vladimir Đorđević. I meni je drago. A htio sam pitati ovaj, kad je pauza za topli obrok? Evo šta on pita. Ma dobro, možeš da jedeš kada hoćeš, brate, mili, nisi uopšte ograničeno. Hvala, brate, pa će džemu to reče, ovo brst će ti po kozare, on je gori od šumog kradica. Dobro jutro. Zdravo, Đorđević. Izvinite ako smetam. Reci. Došao sam da vas obavisim da stigli Nijemci. Već stigli, pa rekli su trebalo je 12 da dođu. To već ne znam. Je stigao Alen? Ne, nije. Njemu je rečeno da dođe u 12. Aha, dobro, ajde ti tamo sad. Joj, šta da radimo? E, Čedo, aj molim te prije nego što odeš na ovaj tvoj zadatak, vas dvojica. Otiđite malo, sačekajte ove Nijemce. To su sve neki bogataši, milioneri. Došli ovdje da obiđu malo naš nacionalni park, čuli da ovo vazdušna banja. Malo je isprovedite, nek vide tamo plato, nek vide spomenik, malo nek potroše koji dinar u ovim kafanama. Eto, samo dok ne dođe ovaj vodič. Nema problema, direktore, mi ćemo to obaviti na nivou. Dobro, da. Dobro, samo pazite, nemojte i daleko vodati, bogati. Da tu malo okolo, to je sve staro, bolesno, kilavo. Penzioneri, nemojte daleko i vodati. Sjetiraj se, mi smo odgovorni ljudi, mi ćemo to uraditi kako te treba. Vjerujem. Nas dvojica smo stvarno odgovorni, mi smo dosta radili zajedno. Da. Zajedno smo kupali životinje, šurli prla, ne kupali zmiju. Ne treba kupa životinje, mile, ne treba, samo treba da ih čuvaš. Ajde, idite, moram ja ovaj ovo da pokupim. Ajde. Polako. Ajde, ovaj moj burazer, brate, mili, samo nešto da ne zajebe. Gdje su sva švabe? Ili pitaš gluposti, Čedo, u Njemačkoj gdje će biti švabe? Ove na naše švabe, gdje su? Pa tu su valjda negdje. E, a kako ću svi s njima sporazumjeti? Na bugarskom.
Dobro. Šta ti misliš da ja ne znam njemački? Ne kažem da ne znaš, znam ja da ti svašta znaš, nego samo zanima me. Slušaj me dobro, riječ jednu da nisi progovorio kad ne nađemo. Ja pripričam ti da ću čutiš, jel ti jasno? Jasno, ali znam malo njemačkog. Šta znaš? Iz onih bezobraznih filmova. Zviznem da nisi zutno. Prost! Guten Tag! Guten Tag! Deutsche! Ja. Gut. Ich heiße Tedo Eris Milmile. Njet. Piše se Mile, ali izgovara se Ich scheiße Mühle. Čuti, idiote, jedan kad staš scheiße i Mühle proizvodi jogurte u Njemačkoj. Čuti. Ich heiße Hans. Hans, gut. Alles zusammen, komm mit uns. Komm. Schnell! Ausweis bitte! Ja, bitte! Ne. Idiote, jedan! Schnell! Schnell! Komm! Čelo, gdje ih vodimo sad? U Šošini Giljara, gdje ih pokrkat trebamo. A, jel ti lijepo direktore rekao da ih malo prošetamo? Jel rekao da ih prošetamo? Sad ti lijepo sa njima ovo pobić koji krug, a ja odo za duštru lovačku pušku i uzeti onaj ranac iz mog auta. Ajde! Kome gleich! Mile, moli Boga da te niko ništa ne pita. Is this unser Reisebüro? Wahrscheinlich. Herr! Können Sie bitte sagen, was wir zuerst besuchen? Mile! Ne znam ja oko toga, kad dođe Čedo, ovaj, bagavi, on, a ja ću... Diese Herr versteht nichts. Der andere ist sicherlich der Reiseführer. Schnell! Bože dragi, pa gdje je ona bubudala odvela sva švabe? Bi izgubio dvije ovce, a kamoli devet švaba, boga ubio luluda. Vid budale, gdje je odveo? Pa konju, jedan! Kom, šnel! Ja, gut! Šta ćeš da te sad sitno sad vam ušustrojim? Šta radiš, čupe jedan? Jesi mi rekao da se malo druže, da prošetaju? Pa nisam ti rekao da im verinjaš po ovim se spravama. Treba neko od njih viš da je to sve staro i gabavo. Pane, slomi, kuk, neće ga Volkswagen sastaviti. Konju jedna. Nije gabavio od tebe. Čuti, čuti. Ajmo, mi, forwards. Šne, kom, za mnom, ko? Mit mir, kom. Langsam. Komm, meine liebe Dame und Herren, komm! Meine liebe Damen, das ist Kokosara. Oh, es ist wunderschön. Ja. Und was ist das? Das? Ja. Das ist Gogola, kako se kaže Gogola, ti izgledao te filmove. Gogola? Nema, čupe jedan, das ist Gogola planina. Lassen Sie uns dahin gehen.
šta hoće ova, šta drobi? Nešto kaže gen, a to znači hić, hoće da idemo tamo. Gen? Gdje, čika, Čedo, znaš ti gdje je to, koliko imamo odat? Nećemo i na leđima nanositi, imamo džiđi, brate mili, potovarimo i idemo. Dame un herin, ales mit unzere, kom, džip, kom. Kom, džip, kom. Ajde. Kom. Die beiden sind sehr komisch. Warum? Sie scheinen mir uns zu verlassen. Einmal, schnell, komm. Gut. Aber langsam. Hier bitte, der Dörse. Hier. Danke. Bitte, komm, ajde. Da. Ima viška jedna, šta ćemo s njom? Gdje bi je stavio u krilo? Ajde, ajmo! Pa Horberts! Kom! I? U krilo! Kom! Kom? Ja? Oh. E, gut! Gut. Nije to, gospodjo, to je ključ! Bože. Ako vam bude duvalo, reste da zatvorim prozor! Liebe Damen Herren, forwards! Polako, čika, Čedo, izginćemo! Ale ba, ve, kolika je šo šotara. Ja se zaobadala. Isti moj, si sine mile, u čemu ovi ljudi nalaze za zadovoljstvo? Zjakaju tu po livadi i brstaje cvijeće ko kakve koko koze. Šta ti misliš, šta bi rekla moja jelka ili tvoja mater Milka da im kažemo aj gore na golu planu brste cvijeće? Ja znam šta moja mati rekla. Ja u travi čitav život odrasla i sada idem da je berem. I uživam u tome. I onda bi dala, Neželjko! Ajde, Kosovo, oči ti spada, Bog da! A tata bi dodao, trepča! Trepča! E, sine mile, ajde mi vozim ove švabe. O, Boga, mo, okasnišmo. Ajde, trebao bi onaj vodit, to će poponji. Ajde. Jes, ajde. Zabavili smo se. Jesmo. Moraš li? Halo! Kamaraden! Los, kom! Traven zi kaput! Los! Ke hotel gen! Schnell! Ajde, se sjedajte. Kom. Danke. Achtung. Feier. Was ist das? Ich weiß es. Moment. Ajde, vozi. Vozi ti. Gdje da vozim? A šta mu je, mama, majku mu? Sine mile, aj brete, se skini malo tu švabicu, pa ih poguraj malo. Ajde, ne da upapališ. Svako da poguram, ima tona! Ajde. Može, ajde, kuraj! Napada ti po pomogne. Da. Ma ništa, skromno mi to obilježavamo, tako prigodan neki program.
Biće dodjela nagrada za ove dugogodišnje radnike. I to je to, ništa specijalno, da. A? Pa hoće, biće folklor. Biće folklor, ali normalno, onako, ništa pretenciozno. E, važi, ajde, sad sam u nekom poslu, pa ćemo se čuti kasnije. Ajde, ajde, pozdravljam te. Zdravo. Direktore, stigao sam. Ali mi, pa ovi Njemci poradili, trebali da dođu u 12, a došli u 9. Da, čuo sam, sad sam išao do hotela i nema ih. Poslao sam ja ovu dvojicu novih što sam ih primio jutros da idu malo da ih prošetaju okolo. Ajde, bogat, ti sad nađi ih tamo, pa preuzmi dalje po planu. Dobro. Joj, Gut, gut! Gut, gut! Jes ga popravio? Ma, popravio sam. Daj ruku! Daj ruku! Nije ono što sam ni mislio. Mnogo te teži kvakvar. Pa šta ćemo sad? Zizini je jaukati. Joj, kuku meni! Ostavi Joleta sama! Ti bebeno jedna prepašćeš vaš vabe. Zvaću te telefonom u upravu i nek neko dođe po nas. Vide. Nemam mreže. Čekaj da vidim ja. Nema ni kod mene. E, odi ja neđe oluk naći malo stat, možda uvati mrežu. Gdje ti je ovdje oluk u ovoj pustahi? Gdje ti je kuku kuća? Šta je na srednji njive sabaden oluk, jeli? Ne, ej, imam ideju. Da. Ajmo strčat lijevo, desno, ti i ja možda uvatimo mrežu, a? Pa, ajde da probamo, možda i uvatimo. Ajde. Ajde ovako, ajde ti trči tamo, ja ću trčati vamo. Ajde. Trči ti tamo, ja ću vamo! Ajde! Uvijem, te napravi! Was ist los? Kein Netz. Was machen wir, wenn es kein Netz gibt? Ich weiß es nicht. Jo, nema nič. Imam kod tebe. Ima, malo bomo morgen. Šta ćemo sad? Ništa. Ajmo se lijepo objesti. To ćeš vabama objasniti da smo u kogonima do dobe. Pa ti znaš njemački, ti im objasni. Ja znam je njemački, ali samo da pričam lijepe stvari. A kad je u pitanju neka govnerija, onda ne znam ni beknut. Šta ćemo mi sad? Slušaj, idem ja do onog Hansa. Da, on je neki njihov poglavica, da mu se lijepo nekako objasnim. Šta je on njihov? On vidiš da mu se nešto stalno zapitkuju, razumiješ? On je neki njihov, onaj Štrumrfirer, onaj, razumiješ? Štrumrfirer. Bucko! Ćao ti! Bote, Bucko. Ovako! Bite. Ajne, kleine kurz. Kurz. Kurz probleme. Kleine kurz probleme. Gut, alles klar. Evo, vidiš kako sam sve čovjeku bi objasnio. Svaka ti čast. I meni je sve jasno. Rekao si im da je sve ošlo u... Kan aldri glojma uanset kur i vedet ekšen. Der vorne top, tusen jetli tak... Ne razumijem. Ovo je švabo, pjan. No, no, sunce! Halo, kan ih bite vasebekom? Vasa. Mile!
9 mile vasa. Šta hoće ova? Hoće vaser vavagu. Vode, žena, i žedlna žena, boži, to je čeče. E, žedlna, vasa, pringim, ja da. Imaš tamo u džipu nađeni plastični flašica, siđi dolje, u šumu ima neki izvor, ne naspi vode. A ja ću skuvat kakao, spakovala mi je jelka. Znaš, oni mogu pomisliti da je to program i izleta. Naložim vatru, zapalim i kava i to, ajde, ajde. Nemoj mene slat na vodu, ako Boga znaš. Ajde po vodu i nemoj da se izgubi. Ko će te naći u ovoj vukoj jebini? Ja da se izgubi. Ja sam dobro orijentisan. Jesi se seksualno, ali nisi te teritorijalno. Seks? Ne, kajne seks, kajne. No, poslije. Ma, marš, sve poslije. Teritorijen, kajne seks, idu po vodu. Nik seks, varm und herz kaput. Niks. Dobro. Može, prevoz stiže do vas ujutru. Važi, dogovoreno, ajde. Direktore, nema ih nigdje. Kako nema? Prije 2 sata sam rekao ovoj dvojici da ih prošetaju. Tuda okolo. Znaš šta, pogledaj ti malo po ovim kafanama i grilovima. Vidi, u bijelim vodama su možda. Sve sam pregledao i nema ih. Pa ne znam šta, uzmi Đorđa i uzmi još kojeg radnika sa platoa i obiđite još jednom sve. Hajde, molim te. Dobro. Hajde. Hajde. Bože, gdje je ova bebena? Evo vode! O, tanke! Daj vam vodu. Vatra se razgorila. Aj tamo u džip i donesi mi one plastične čačašte za kavu. Ajde! Kafe za fort! Ja, good kafe, good. Tanke. Šta izigravaš tu, majmuno? Šta je, vidi, ja sve živo se sam radim. Ja sam naložio ovo vatru, kuvam kakao u švabama. Ide dolje, ušu se zomo, donesi drva. Brčići. Šta sa? Brčići. Kako je dobro brčići? Šuldigung. Šuldigung. E, zdravo, Olen, jeste ih našli? Sve obišli, nema ih nigdje. Ali nema ni džipa. Nema ni džipa? Pa gdje su mogli otići? Oni su njih strpali u džip i odvezli negdje. Aj uzmite ovaj drugi džip i pretražite sve pravce ko Boga te molim. Dobro, šefe. Valjda ćemo ih naći. Herr Wirhabenhunga. Mađar! Pošto nisi rekao odma? Ištvan Saboš, gulaš, kerekeš, srekeš. Čoti, zvekane, kakav vam Mađar? Hungar, čovjek je gladan, hoće nešto da jede. A, pa mogu treći da sam i ja gladan, pupa mi je prozna. Šta me briga se za tebe, trkni. Oni su mi problem, moram njima nešto dati jesti.
Šta ćemo dati kad je džip prazan? Pa prazan, nije džip catering. Šta ćemo sad? Šta ja znam? Znam! I ima tamo lovačka popuška, idem im nešto loviti. Ti? Da. Šta ćeš ti uloviti? Dinosaurusa. Šta? Pojavili se opet? Ma kozara puna di divljači, međede jedan, a ja sam u vojsci bio stručnjak za preživljavanje. Ej, sva vojska tamo pa pase travu, a moj vod jede za zečetinu. Ja nama to ko će zečeva sve na homču. Budi tu sa njima, idem nešto da ulovim. Dite, što ću ja rad s njima? Pa pričaj nešto sa s ljudima. Ma što da pričam, pričam ja, ali ništa me ne razumiju. Onda im pjevaj, oni vole taj naš folklor i nemoj da se zabrljaš, jel ti jasno? Bum, bum! A, kaput! Ze! Rabit! Haze! Wo geht ihr hin? Auf die Jagd. Was wird für uns fangen? Sicherlich eine Reh. Jeste sve obišli? I nema ih nigdje. Sunce ti poljubi. Bundesliga, bravo! 1, 2, jodele, johoho, johoho, jodele, johoho, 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 1, 2, schnell, 1, 2, Vide su ove. Moši hiti. Šta fali? Upo, čelinke. Tika čedo! Stani, Pepeno, jedna. Šta si nam ulovio? A, na, ubio sam neki ti čučurina. Niđe nema ni vepra, ni zeca za lijeka. Sad ti otiđu u šumu sjeti neki ražen da ovo pečemo. Hoću, šta su uvatio? Evo vidiš, ima tu neke zvijezde radije, evo vidiš. Wow, sova! Sova, nije puno stara, mlada, ima jedno 15 godina. Dobro, jeo sam suvotinu, ali nikad nisam jeo sovetinu. E, sad probati sa sovetnu, ajmo tamo, ajde. Evo ga, ti ga čedo! Lako, brate, miri, tačan, udu, udavim me. Uff, ovo je prevršilo svaku mjeru, ljudi moji. Ništa, sačekat ćemo još malo pa moramo zvat policiju, šta da radim? Pa ne mogu da vjerujem da mi se ovo dešava. Ne mogu da vjerujem, evo. Dođu mi turisti iz Njemačke, nadam se da će tu potrošiti koji dinar. A oni se izgube s ovim dvojicom mamlaza. Samo da im se nije nešto desilo. Bruka i sramota za nacionalni park. Tika čedo, brate, što spišao po putu, satra nas div... Ajde, ne, pandrcaj se, zašta, skidaj to, gotovo je, potokat će mi švabe od glavi, ajde.
Oho, samo da se malo ladne. A, vide, njam, njam. Prazna pumpa, njam, njam. Ko će stigla ti? Ja sad. E, šta kaže doktor, jel bolje? Pa jes, sve dobro, samo neka me alergija sad uvetla. Gde mi reci, Mile došao? Pa nije još, ne znam što ih još nema. E, Snajka, došla i ti, a? E, kako je? Pa dobro, sve dobro. A? Dobro. Njih dvojica još nema, završilo im radno vrijeme davno. Sigurno s Ratku kafanu da popiju piće. A možda i da ručaju, da se počaste, prvi im je radni dan. Što ima da jedu tam neđe, da jedu kad sam ja ispekla pile? To ti pile ostav za večeru, pa ćemo svi zajedno večerat kad dođu. E, ako Bog da. Nemoj mi, ako Bog da. Čika Čedo, da nemaš malo senfa? Kojeg se senfa jesi ti popoludio? Ljutog, blagog, svejedno. O, majko moja. Ti reče da ova sova ima 15 godina, a ona žilova kod ima 1015. Čuti mi više, utrni i jedi tu sovu. A ove ptičce što jedu švabe, meni čine ukusnije i mekše od ovoga. Ako si gladan jedi, ako nisi poljubi i ostavi. Poljubi će, ali neće ostati. A šta ćemo kad jedemo? Šta ja znam šta ćemo. Če mi noć to ovdje? A da šta ćemo? Imaš do nacionalnog parka, ima sa njima odati dva dana. Viš kakvi su krmeljivi, kabeljivi, treba neko da nam umre usput. I šta će onda? Pa šta fali, kopat ćemo i usput, neđu. Kopat, ajde ne lupe, petaj. Ja znam, u vojci sam učio prepraviti one šatore od pruća i granja, njima ne napravimo, nek im bude udobno meni, tebi kako god bude. Čekaj, a si misliš da mi spavamo pod vedrim nebom, a? Da. Daj Bože neki oblaka. Šta je, nema ga? Pa nema ga. A trebao je odavno doći. Pa možda su svratali u kafanu na piće. Na pivo. Pa da. Joj, da sam sad ja s njima. Ali bi to bila fešta. Jo, mama, ko o čemu? Ti o fešti, o pivi, o raki. Pa šta fali? Pa nek proslave. Ajde, bogati. Ono, znaš, sad bi već vrijeme bilo da popiju za odlazak u penziju, a ne za prvi radni dan, ali šta je tu je? Da su otišli u kafanu i da proslave i popili, do sad bi došli. Jel ti vidiš koliko sati? Pa možda rade prekovremeno. Joj, rade prekovremeno. Pa nije to građevina, pa rade prekovremeno. I da jeste, javio bi se na telefon, ne bi bio nedostupan. Pa možda mu se to čudo pokvarilo. Ma jeste. Ti sad njega braniš. Branim. Šta si ti izvrtao? Ma, uzvrtla sam se. Ma, vrat će se. Aha, aj, či... Čorava. Joj. Ne, go, gotovo je, ajde. Gdje ćemo zvono staviti? Tebi, oko vrata, pa tam drđ po kozari. Gdje ćemo zvono? Vidiš ti si sine Mile, što šta ti je disciplinovan narod. Pa pazite šta oni radi. Ajde, cvaj, cvaj. Gema. Ajde, zamisli sad neke naše džedove i babe kad bi neko ne načerao da ovda, da se džilitaju po ovoj livadi. Pa on bi te zabili u pipizdu mama maternu. Joj, čika Čedo. Da to nije neka sekta, ne daj Bože. Kakva se sekta, Božiće čovječe. To je vrijedan, to je radan, disciplinovan na narod. Pa ne bi oni džaba toliko bili bogati i tako bogata zemlja da su neke ljeljenčuge. Pričao meni moj po pokojni džedi i Hilija, on je ovdje ratovo sa njima po kozari. Kaže, idu švabe u nenapad, razvili se uz te strijelce. Pipire one pipište i viču, vor, a kaže mi plotunom po njima ožeži, ma kaže da nema da se zaliježu, samo naprijed rukaju.
E, da je sad džed Ilija živ, pa da vidi kako švabe trčkaraju po kozari, a? A ti im zanosiš muda u krivini. Ajde, ne lupeta, ovo je po posao. Eno! Šta, džed Ilija? Ma kakav džed Ilija, zrnše se dvije babe. Super. Ajmo sikru, ponije dokrađi, tako si ovdje. Ne lupetaj, ajde, pomognemo ženama si sikru, ajde. Čedo, više rane ostane nama, ajde, nemoj, stamo! Er Čedo, kom! Ajde, mrdni! Bili djec? Gut, ich habe mein Fuß verhaut. Kaže, gut, dobro je. Moramo je uprt odnijet tamo do džipa. Ajde. Koju ti? Koju ću ja? Da. A ja ću ovu. Bliže. Da, hajde. A i taj laganija je, nisi ti mu mutal. Langzam. I dole babe, sama se penj. Da te vidi tvoj džed Ilija, kako nos aš ranjene švabice po kozari, prevrnom se u grobu. Jebo te, moj džed Ilija više da te jebo, Bože mi opopu, prosto. Ajde, gut. Ja, sitzen. Langsam, sitzen. Gut. Gut. Diese. Šta ćeš to, čupe jedan? Pa to je stavim u ovu langetu. Ma bacaj to, preposti ženu kakva la langeta. Malo nogu uganila, samo zglob izmasiraj malo. Promrdaj lijevo, de desno. Gut. Šta to radiš? Pa nisam rekao da masira. Pa nisam ti rekao da joj digneš nogu i kako si krenuo ćapćeš je do dolje some jedan. Kako te nije sramota starija bakica pod grota? Evo, ona sad da zna šta si ti rekao, zekla ti šamarčinu. A što? Nisam ja ništa rekao, ti si rekao. Budalo jedna, Njemice ne vole da izoveš baba. Ona hoće da je gospođa i kad ima 100 godina. Ejde, gut. Herr Čedo, viel danke. Ja, gut, alles in Ordnung. Šta hoće ovaj sad? Kaže, hvala, šta će hoće. Gut. Ja. Inspektore, dobroveče, izvinite, molim vas ako je kasno. Samo sam htio da vam kažem ujutro rano da ovo pokrenemo. Znam, razumijem ja vas i razumijem kompletnu situaciju. Nemate pojma koliko me ova situacija zabrinjava. Bojim se da se nešto kobno ne desi za turiste, znate. A ovi moji su mi totalno nepouzdani. Zvao sam ja, da, ujutru, zvao sam ja izviđače i oni će se isto priključiti u potragu. Hvala vam na razumijevanju. Hvala, laku noć, oprostite. Prijatno. Jodele, joho ho, Bundesliga, Beckenbauer, Schafe, jodele, Schweinsteiger, schnell, jodele. Hallo, kaput, alles kaput, schlafen. Guter Stern. Einmal schlafen, bitte. Helga und Hans hier. Oh, danke. Bitte, Frau Helga, alles in diese Haus. Jesi li smorio, sine, mile, a? Ajoj, jesam, bre. Bili smo na igralištu, pa smo išli na skijanje. Kako se skijanje usredlja ljeta? Ma mislim, išao ja njima pokazat ono, znaš, kako se skija to. Pa smo onda plesali, igrali, svirali, pjevali, svašta. Jaka to vam muzika, pobogu, brate. Što? To sam sve ja sam osmislio. Svaka čast. Ima da snimiš CD, Mimile, Dile Lajla i hitovi. Pa nije to loša ideja. Nije. Slušaj, sine Mimile. Ne kažem, mi ove švabe sad moramo čuvati ko oči ugla glavi. Mi smo joj onako na najbali. Ako im se nešto desi, onda smo na najbali na kvadrat. I sad moramo joj čuvati, razumiješ? Na smjenu da stražarimo, svaka dva sata se smjena. Dobro, a joj brate, jes teško biti ovaj čuvo šumar, kako? Čuvar na nacionalnog parka, Božić čovječe, nije teško, a samo da se ovo nije ovaj džip pokvario, išlo bi sve ko polovio, ali eto ti. Šta bi čovječe, prepade me? Ajmo spavat. On će prespavat gore u nacionalnom parku, oni imaju za svoje radnike smještaje u njim. Baraka.
Tebak se spavati, ajd spavaj. Ja nit mogu, nit hoću da spavam. Joj, Trepčo, baš će im to tvoje čekanje pomoći. E pa pomoglo ili ne pomoglo, ja ću svoje dijete sačekat da dođe. Zneka, aj sidni ti lez tamo kod Leona, ako se probudi, da se ne prepadne. I ja čekam isto. Aj, sunce moje, aj. Ne moramo svi čekati. Kod ti pošao? Hoćeš? Kod Leona, da se ne prepadne kad se probudi. Juj. Milce, i ti mama, ajte vi leći, ja ću čekat Čedo. Neću, ja ću vođe čekat svoga zeta. Neš se svu noć mučiti na toj stolici. Ko zna kad će Čedo doći i da li će uopšte doći. I ja ću isto ostati čekat. Milice, sine, idi ti lezi. Bez veze da se mučiš. Ja ću tebe probuditi kad tata dođe. Dobro. No, čika Čedo, pa nisam znao da ste ti i tvoj djed Ilija probijali obruč na Kozari i ganjali Švabe. Ja probio obruč na Kozari? Pa šta ti misliš, koliko ja imam godina? Pa nis baš mlađušan. Slušaj, ako te mlatne mojim štapom, pa te tintari. Moj djed Ilija, čovječe, to ti pritam, on je bio mitraljeljezac, bio najbolji buborac na Kozari. Čitav njegov bataljon otimo se ko će biti kraj njega kad prigusti. Hoće svi da su blizu Ilije šašarca. A on je nešto bio kao ovaj Joja s Kozare, ha? Kakav je Joja? Pa Joja za njega bio mama. Joja samo imao dobar marketing. Kad je doktor Mladen, ono, kad je ubijen, kad je poginuo, jadan, onda će cijeli mog djeda i Iliju da postave za vođu ustanka na Kozari. Ali on nije čio. Što? Ma, zbog žena. Volio još žensko više neka kruva jesti. Imao neku Milosavu iz Dragojeva, bila gagara, kažu, dobra omladinka, bake, kruške. I kako se akcija završi, džed, ili je uprti šašarac i ode ražniti mi Milosavu. A nezgodno, brate, džed će vođa ustanka biti ženska ruš. Više volio mi Milosavu da svrdla nego da bude prvi čovjek ustanka. Takav bi bio. Da. Pa, nisam znao da je bio taki junak. Ma bio. Pričao mi moj džed, se sine Mile. Ovdje, baš na ovom terenu, gole planine. On i njegov poslužilac iz voda, drug Rajav, ga ganjali nekog krakatog Švabu, dva dana i dvije noći ga ovdje ga ganjali, da ga uvate i da ga prikolju. Samo vam reći da se ga uvatli. Ne znam. Napola priče, dok to priča, džed se uzbudi i usere se. I se zaboravi džed stao, tako da mi nikad nije završio priču. Jadan. Oj, jo. E, ovaj, kako će mi stražarit noćas? Ovako ćemo. Prvo ti stražari, a ja ću odmarati. Nemoj, bolje. Aj ti odmaraj, a ja ću stražarit. Pa jes, bolje je tako. Aj ti provjeri, jesu sve Švabe na broju. Ajde. Hoću. Ajde. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam. Kačedo. Šta je? Fali jedan. Šta fali, jesi ti izludio? Kako fali? Fali onaj Poglavica Bucko, onaj nema ga. Navukla se od mraka na oči, maglica, pogledaj bolje, mora biti tu, čovječe. Je li to tu? Ma nema kad ti kažem! Nema, dajde mi vidi ga te nema. Ooooo! Hermile, krilo! Hej, da si smajne, frau! Halo, da si smajne, frau! U redu, Mile! Sile sa švamce, kaj je tu kukušernu iz svetla, gdje znamo? Evo ću čovjeka. Šajđe? Ma, džes ti je boga ti! Mi se zabrnuli ti negdje... Čuti, dobro je. Kustamo popo na ženu. Ajde tu istražari. Tu ti je pupuška, a ja odo malo vamo u džip odmarati. Za dva sata me pobudi. Hoću. Skopcaj taj šlic. A,
Šta ti bi? Ništa, ništa, ćer, ja malo zadrijemala. Jel to nema Mile još, a? Još ga nema. Srce moje, Džemi. Znaj kada? Ajde ti, sine, leze. Ajde, ja ću njega čekati. Ajde. Ajde. Služaj, Ilija. Reci, druže Rajo. Mislim da su luda prošli. Jesi siguran? Jesam, osjećam to. Imaš osjećaj za te Švabe, svaka čast. Druže, da nisi vidio slučajno jednog Švabu da je prošao luda, a? Ha? Nisam. Pa majkamo, kako nisi, a drug Rajo ima osjećaj. Čekaj, čekaj. Iz koje si ti čete? Ja u... Čika Čede ne čete. A, majora Čede. Ti se! Spavaš! Ma ne spavam, nisam oka sklopio. Lažeš! Ma nalažem... Pitaj svog djeda Iliju i onoga Raju jebali, to ni jedan po jedan. Budi se! Nisam spavao. Ni, pilaš drva ko šumarija se sreska, daj vam tu papušku. Lez tu i odmaraj se ko čovjek, ja idem na stražu. Ko tam mlatnem, po tebi bi odnijelo imene i Švabe i Kozaru, sve u Rebražiju materiju. Ma ništa još, ništa. A nadam se da je sve dobro ako se ova situacija uopšte može nazvati dobrom. Ma neću dolaziti kući. Čekam da svane i evo odmah ujutru idemo u potragu za njima. A imam je taj program neki sutra i tu proslavu. Joj, ne znam šta ću. Ništa dušo, spavaj ti. Ajde, će sve biti dobro. Ajde, laku noć, čujemo se. Ajde. Aline, Đorđe, ajde tamo, idite u onu drugu sobu, prilezite malo. Dobro, šefe. Ja ću dežurati ovdje pored telefona. Ajde. Druže, taj sad. Da nisi slučajno vidio jednog krupnog Švabu da nije prošao vuda, a? Nemoj me zajebati. Vi njega još niste uhvatili. Gdje da ga uhvatimo? Pa vidiš ti kolika je ovo planinčuga, a i noć je pala. Do duše, Rajo ima osjećaj da je... Ma čekaj, šta ti radiš ovdje? Ma ja čuvam Njemce tu, niste... Čuvaš Njemce? Imaš zarobljenike? Ma ne... Nisu to zarobljenici, to su naši gosti. Čuješ ti njega, Rajo? On Njemce naziva gostima. On je izgleda domaći izdajnik, okupator domaći. Gdje su Švabe? Eno i u šatoru. U šatoru? Rajo, šta predlažeš? Po kratkom postupku. Tako je, druže Rajo. Idi dolje i opkoli te Švabe dok ja ovoga izdajnika streljam. Joj, ti kad će jedno? Nema Čede ovdje! Ovo je partizanska planina! Nema! Tika Čedo! Tika Čedo, ne! Tika Čedo! Tika Čedo!
Čega dedo? Čega dedo? Šta ti je? Šta je? Ovo je klalo me ubijalo. Zavrtalo jaja na kola sam bio. Ko te klao ubio? Šta ti pričaš? Onaj tvoj ludi džed Ilija i onaj Rajo njegov. Evo te, moj džed Ilija, pa kut ispred priča za njega, evo vidite šta sad napravi. Nema večeras sva spavanja, sad moramo obojica da žure. Samo da znaš, tvoj džed ne nosi mitraljez nek pušku. Ajde, čuj ti mi se, bebeno jedna. Izbudit će sve to turiste, mumljaš tu ko međe duvaće onog gvožđa. Uf, joj, i pupa mi se zavrnula nešto, gladan sam. Ajoj. O, djete, drago, gdje su da spino ostala kući da spavaš? Ti sad nadigla sa mnom po selu da zvijaš. Pa eto, hoću da čujem šta se to desilo, Milki. Ma šta je tebe briga za Milku i njene probleme? Ama, tetka, moram ženu učiti zanat, rekla sam ti. O, jesi la doznala, tetku li ti tvoj? Ajde. Joj, slušaj. Mora da se nešto krupno desilo, čim je nako kasno sinoć zvala. Pa vjerovatno. A šta vjerovatno? Ajde, požuri, brate. Milka! Milka, šta ti je? Stigla si. Pa ti tako od sinoć? Joj, ženo, sestra slatka. Ja do kreveta nisam mogla da se dignem. Pa ne pričaj, šta se desilo? Uj. Nisam stigla sinoć ništa reći. Šta se desilo? Šta? Odišao moj Mile juče na posao sa Čedom prvi radni dan. Trebalo da dođu juče do 4 radno vrijeme, gleda još i nema. Zovem 100 puta na oni mobilni, stalno su nedostupno. Nasekirala sam ti se, sestro slatka, ne znam za sebe i ne znam šta je moglo da im se desi. Mi moramo vidjeti šta se tu desilo. Isponila Grailda kuvan kao nama. Uvaj ti kao. A ja ću gledat u kosti. O ne mogu, ja sad zim, čovječe, meni se želudac okrenuo. Ja ću ovo pojest. Milka, ženo, pa nemoj se sekirat. Pa nis ti men, makarko. Ja ću se žrtvovat za tebe. Znaš šta, mi ćemo ovo ponijet dole. Naš, zasto, ima više širine. Dok ti napraviš kao, ja ću ovaj kosti obrijat. Zna. Ajde. Aj, vesnice, a za mnom. Tu smo mi, tu smo. Ajmo. Dobro, odlično. Evo, odmah. Silazimo dolje, silazimo. Inspektor, je sve spremno. Lovci su došli i čekaju. Odlično. Dobro, ja sam naredio da se pročešlja ta uža zona nacionalnog parka sa lovcima, izviđačima i ovim našim policajcima i rekao sam da nadleti jedan avion. Pošto su otišli vozilom za svaki slučaj, ako su negdje ušli u šumu i to, naći ćemo ih, ne brinite. Jo, iskreno se nadam, inspektore, evo njemačka ambasada od jutra zove. Raspituju se normalno za svoje državljane, ljudi se ne javljaju u kući, a pročulo se. Mediji samo bruje o tome, o nestanku turista. Ma nemojte da se brinete, pronaći ćemo ih sigurno, samo nadam se žive i zdrave. Bože, ti pomozi. Ovo je mojoj dvojci. Klenova, ma ima da podijelim otkaze odmah, čim i nađem. Ovo se u istoriji nacionalnog parka nije desilo. Da se turisti izgube, to se nije desilo nikad. Ništa, mali, ajde pali mašinu. Jel terensko? Ma kakvo terensko, idemo borbenim vozilom. Idemo. Ajmo. Guten Morgen, Nachbar! Guten Morgen, Frau Helga! Ide! Ovi već ustali! Pa mogu ustati kad se naspavali, ma boli džedžon! Šta ćemo mi sad? Šta ćemo? Na Mrakovicu! Gdje? Na Mrakovicu, gdje? Čekaj, da znaš ti gdje je to? Da znam, brate mili, treba će nam dogore sa njima vakima bar 6 sati, a možda neđe usput uvatimo signal mobilnog pa da zovemo da dođu po nas. Uf.
Šta ćemo direktoru reći? Ništa. Dobćemo otkaz, nećemo stići beknuti. Aj ti da mi njima, ima li kave da im skuvamo? Ima kave, ali nema vatre. Loži vatru, ajde. Dok oni vježbaju. E, vidio sam, baš htjela da te pitam. Na? Jel te ovo mala od one sestre što ne pričaš sa njom? Aha, jes. Šta ne pričam? Pričam. Ono ja nisam pričala poslije čestog suđenja zbog ostavinske, ali sad pričam. Jes, najme. A? Lijepa mala, ista na tebe kad si ti bila mlada. Jes, ista. Ništa nama terešno nije povukla, sva sreća. Sva sreća. Tetkino dijete lijepo. Jes. Evo, kafa. A po... Ti si to već snazala se. Joj, draga Bilka, kako je ovo bed grozno palo na stomak. Ko kamen, mene tu sve ščarlo. Nema, rano mi je za pilet. E, moja Milka, koliko se ja za tebe žrtvujem, pa ja najrođenijem ovo nebu činula. Tu mi se svo pilet leglo. Dobro, de, ajde, ja kafa sad, pa de, pogledaj šta ima tu. Imaš ti pivu, ledenu, da ja razradim malo u piletinu. Ima. Ajde, bogati. E, Vesna, sine, aj čim uđeš desno tamo u frižideru, imaš pivu pa donesi. I otvarač ti jedan, ajde. Vesna, sine, kraj motora. Ma znam, tetka, ledenu. Tako je, vidiš. Tako, tako. Sve naučila. E, sve, upija, čudo je. Ne, sestro slatka, da čujem šta ima tu, šta mi imaš kazati, ženo Bože, a dogrla mi je došla. Jelda, znam, čekaj, samo da piva stigne, da ovo malo slegnem. Vesma, sine! Ne ide li piva? Evo, tetka, evo. Hajmo življe malo. Tako, brate. Milka, sestro, sve ću ti reći. Ajoj. Joj, sad bi je lakše. Otvorše im se čakre. Slušaj. Ama, rekla sam ti, ostani kod kuće. Idem ja samo do Milke da vidim da se Mila nije javljao. Neću da ostanem, idem i ja. Zašto ja uvijek dostajem kod kuće? Hoću ja iz prve ruke da čujem šta se događa. Šta je tebe briga za moj problem? Pa nije to samo tvoj problem. To je i moj problem, to je moj zet. To je tvoj muž, otac moje unučadi. Ma ne mogu ja se tako i čekati. Moram ja nešto preduzeti. A šta ćeš ti da preduzmeš? Aj, baš bi vola da znam šta ćeš ti da preduzmeš. E pa vidiš šta ću. Ajde sad kad si krenu. Ajde, ajde. Ajde. Požur. E vidiš ti šta ću ja preduzeti. Ja, Milka. To ti je to. To kažu kost. Aj, sad blagomen da mi vidimo što kažeš, ure. Ajde. Ma, ajde, vidimo. Evo ga da vidimo. Malo. Vidi. Je se otvorila. Evo ga. Isto, vidi. Šta? Is. Neki nepoznati ljudi oko njega. To ti je to. Aj, meni kuku, meni da mi ga nisu kindapovali. Joj, šta se odmah raskukala kao kakavca kindapoval, što bi ga kindapoval? Draga ženo. Ja, a vidi ovo. Vidi me, vidi me. Ko neka sova spikata. Vidiš ovo ovdje, to ti je sova. Stvarno? Sova! Šta ti to znači, sova? Sova, šta znači sova? Sova ti uvijek znači pamet, aha, ženo. Joj, tebe, ne. Ja, a vidi ovo, ti ljudi što ga okružuju, uopšte ni zli ljudi. A, hvala Bogu. Ma jo, kakav, vidi. Ko neka puška uperena u njega. Oj, kako mene, majka mila! Aj. Čekaj, vidi kako dvije puške uperene. Aj, majka mila, gospodu ti se molim, aj. Šta se raskukava? A tok, ti šalje me izbacuješ. Dobro. Pa ne mogu, brate, ženska glava. Dobro. Pa se raskreći. Dobro, vido, sestro, slatka, evo neću više. Evo, izbacila si mi šolje, šta sam? Kuku, šta je Milka, šta je bilo, što zapomažeš? Još joj, ženo, ne pitaj.
Neka sova udarla na mog Milu sa dvije puške. Kaka sova s dvije puške? Prava sova. Samo što ja ne znam kako mora nositi dvije puške. Sova da ti nosi dvije puške? Da. Jesi ti normalna baba? Pa ne razumijem. Pa gdje si ikad vidjela sovu da nosi dvije puške? Pa nisam. Ma molim vas, smirite se. Smirite se, žene, sjedite tu s mirom. Pokušava Milke da gledam u solju, ali ona me potpuno izbacuje. A, dobro, čekaj. Pa jes toliko ružni znakovi? Juj. Evo, vidi. Pa nije, čekaj. Evo, vidim isto ko u kostima. Juj. Vidim ko neku masu ljudi. Juj. Evo, evo vidiš. Evo, to ti znači da su u šumi. Ovo ovdje. Aj, joj. Čekaj. A, vidi ovo ovdje. A? Ko da će... Neba nešto zgrmi. Ajme, meni majka mila kukumene. Pa to je ofanziva na Kozaru. Ajoj, kukumene. Kakva je kuknjava, žene drage, šta je bilo? Komšo, ofanziva na Kozaru. Ma kakva ofanziva? Prava, lete i naoružane sove. Ja vas ništa ne razumijem. Ja ne znam šta vi hoćete da kažem. To videla... Vidoštava u šolji. Ti, mama, šuti, boga ti šuti. Jo, ljudi, ja ne mogu više. Ne mogu, Milka. Odobrate, što sam vidjela sam ti. Evo ti, i šolja, i tesija, i pileće kosti sve. Evo. Pa šta će kosti, gdje meso? Odo, svakim pacijentima ne mogu da radim. Vido, sestro slatka, de polako, smir se, sjed. Polako, nemoj da ideš. Mala polaz. A te, tetka! Nema. Čekaj, vidio sam vas, sestru, da platim. Nemaš šta plat. Ne naplaćujem ja nas za svaku muku. Ajmo malo, polaz. Doviđenja. Pred mene. Doviđenja. Eto, naljuta se žena bez vizi. Pa i ona ošla sa živcima. O toliko gatanja. Jelenice! Srećo! Joj, Bože, draga, joj, šta nam se dogodi, joj, prijatelju! Neđeljko! Joj, Bože, draga, nisam dobro. Dajte vode, kocku šećera, bilo šta. Joj, prijo, bolje onaj tvoj kolačić, on mi je odličan. Evo, šećer. Bože, joj, majko moja! Šta je bilo, mama? Šta je, srećo, ko da niste čuli šta je bilo? Šta je bilo? Šta je bilo? Majko moja, ali ste needukovani. Sad su javili da se grupa njemačkih turista izgubila na Kozari. Oh. Jadni mali turisti, Điđi. Ali sa njima se izgubila i dva radnika nacionalnog parka. Oh. Eno, organizuju potragu za njima. Ajde, meni, majko mila, gdje mi se vidite izgubiti? Čuti, ženo, pomislit će neko da sam ja umro. Vidite da je Vidosava sve vidjela u šolji. Sad se upravo, Vidosava je majstor majke mi. Prija. A šta veliš srećo da je rekla? Vidjela je Milu, pa šum, pa naoružane sove. Pa vojsku. Pa kaže da je vidjela da će da zagrmi i po nebu nešto. Nalazimo se na platovu Mrakovice gdje upravo počinje intenzivna potraga za nestalim žicima. Kako nezvanično saznajemo, jučer u podnevnim časovima nestala je grupa njemačkih turista, mladi su goste negdje u području nacionalnog parka. Također, kako smo čuli ovdje iz mjesta, nestali su i dva poslanika nacionalnog parka. Ovdje je velika gužva, vidimo angažovane su i jake policijske snage. Više informacije imat ćemo kasnije. U redu, bit ćemo na vezi. Poletio je avion. Možete nam malo više reći o nestalim licima? Imate li pretpostavke? Čekajte, polako. Prvo da preduzmemo neke konkretne akcije, pa ćemo onda da dajemo izjave. Izvinite. Komandire, je li sve spremno? Spremno. Dobro. Izviđači, lovci, policija, moramo konstantno da budemo na vezi. A evo i aviona. Idemo! Ajoj. Dobro,
Jes nama sreće ovde lijepo. Jes lijepo društvo i ambijent je tu i sve je superiška. Ali ja i dalje ne shvatam što mi još sjedimo ovde, kare, jel prijatelju? A šta bismo mi to prio trebali rad? O, gospodnja voljo, kako šta bi? Idemo ih i mi tražiti. Pravo, kaže Brankica, idemo da ih tražimo. Pravac, Kozara! Tako je, samo... Izvinite, danas nešto majkem, ali kažem, majkem nisam uperna. Izvinjam se, neću moći voziti. Pa ja ću voziti. Ne, mama! Što? Pa nemoj, draga Dance, kako ti? Mislim, nema potrebe, srećo, mogli bi, evo, evo, pozvat ću taksi. Da, moj? Pa ja ću platiti, srećo. E, to može. Ajde, Kozara, idemo! Idemo! Ajde, kuk pro kuku kuvamo. Aj, svaj. Ostavi pušku, su same jedan, da šta je nego ne naš, čiji će biti? Nis došla, možda došli nas tražiti. Pa na nas, vidiš da se zakreće čovjek. Avo, pipite, pilot! Hop! Sedi dole! Sunce li vam žareno? 5 godina života ste mi sinoć oduzeli, 5 godina! Šta radite tu? Šta se skidaš? Pa rekao da razdužimo opremu, gotovo. Kakvo razduživanje, oblači se i brzo tamo na plato! Oni Njemci neće da doručkuju bez vas. Braćo moja slatka, pa šta ste im to uradili, pa su vas tako zavoljeli, a? Moj ti, direktore, neš vjerovat. Čika Čedo uzao puš, košao nešto up da pojedemo. A ja upao u šator nekoj babi, čuj, čovjek... Čuj, upao u septičku da Bog da! Ma, ajde, idite, upadajte, djevoćete, radite to isto, ljudi su prezadovoljni. Ajde, ajde! Ajde, dobro. Idemo, ko zna kad su jeli ljudi, ajde, izaz. Ajde, pa pala da šefe. Stvarno su blentavi, majko. Zdravo na narode! Zdravo! Malim, glede pogubim. Sine mil mile, bomba! Jez dobra. Oj, oj, jez be, brate, ova da popukne, povaljala bi nas. Mile! Ozora, nete, Jungs! O, mile, gud! Good. Sine. Oh, ho, ho, ho. Yodeling, Bundesliga-Schlafen. Oh, ho, ho. Yodeling. Bundesliga-Schlafen. Danke, Deutsche. Danke. Bundesliga-Schlafen. Danke, Deutsche. Bundesliga-Schlafen,
Drago moje dijete, vidi ga kako lijepo svira. Eto, mi sikiramo za njega, a on svira kuću za zdravlje. Aj čut, Nedjeljko, neki on men živi i zdrav. Sunce, majke! Mile, mile, mile! Fa, fa, familija! Ne puštaj kolo, su sunce te ublo! Pa evo nas, prijo! Pa sine, mile, šta je bilo? Čuti, majko, pričat ću ti, ludilo! E, pa ja sam se sikirala čitavu noć, da znaš. Jo, i ja sam ljubavi oka nisam sklopio, sve ću ti pričat. Kad ste vi stigli? Gdje je Leon? Ma s Milcom, ne skiraj se. Pa ja cijelu noć nisam spavala. Šta je bilo? Gdje ste bili? Joj, moja je jelka, duga prepriča. A ja zapinjem, dok ti ispričam, pa pašće snijeg po kozari. Momci, jel to rakija? Jeste, baba, hoćeš i ti jednu? Pa ajde, kad ste već navalili. Daj, baba. Dobra, hajde još jednu. Čedomire, Mile, dođite na sekund. Sine, Mile, Mile, pušće ženu, direktor se zove. Džačić, Mile, Džačić! Zvozvolite. Slušaj ovako, naredni nekoliko dana nema kući. 24 sata ostajete sa ovim strancima. Oni traži nekakve avanture sa vama po kozari. Vi eto razmišljajte kako da ih zabavite. Samo da znate, ovaj put moramo sve pod kontrolom da držimo. Razumijem, bure, direktore, mi vama stojimo na raspolaganju. Dobro, dobro, ajte sad idite, pozdravite se sa svojima i to je to. To je to, ajde, ajde. Ti, sam pizza. Pozdrav se sa svojima, ajde. Jel ti završen radni dan? Idemo li kući? Ne idemo. Moramo ostati na specijalnom zadatku. Kakvom specijalnom zadatku? Joj, kakvom, ženska glavo, ne razumiješ turizam, šta pitaš? Joj, vidite moji golubčića, da i ne ureknem tu, samo se vi volite. E, Mile, moram ti reći nešto. Reci. Znaš ono kad sam ja povrćala? Da, znam. Pa, u stomak te bolio, jes bila kod doktora? Mhm. I šta ti je rekao? Ja trudno. Dobro, ja mislim da od kobas... Šta? Šta? Luda! Vidim je Mile! Čerko moja, sreća moja, pa što mi nisi rekla? Odjela sam prvo Mile. A neka si onda, neka si... Narode, dobit ću još jedno unuče! Ma šta kažeš, prijo? Ma